svakako i na savetu roditelja, roditelji najčešće daju svoje predloge. Imali smo skoro predlog da se oformi kutija poverenja u kojoj bi učenici mogli da iznose svoje ideje, svoje predloge, ne samo učenici, naravno i roditelji i zaposleni, da daju svoje ideje i predloge kako da se unapredi rad škole, šta da se obezbedi učenicima, da se, da kažemo, osigura veća bezbednost učenika i sl. Takođe, roditelji su davali predloge da se realizuju radionice na temu nasilja i nenasilne komunikacije, da se prosto negde utiče na svest učenika, da se podigne svest o nasilju i prevenciji nasilja. Mi naravno, škola naravno realizuje te radionice, tribine, prezentacije i naravno uključujemo učenike u njihovu realizaciju.